trenutna temperatura 28 stepeni, prijatno, vreme, ažurje 16.6.11.20, dva put kucnite za više informacija. Ovako zvuči novi govorni softver na Android telefonima, koje će u buduće koristiti slepe i slabovide osobe. Dosadašnji softveri koristili su glasove drugih zemalja i nisu bili jednostavni za upotrebu. Telefon bez govornog programa, to je za nas jedna ploča koja je bezvredna. A sa govornim programom se pretvara u ono za što on zapravo i služi. Sredstva za izradu govornog softvera na mobilnim telefonima obezbedilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a podržalo Udruženje korisnika asistivnih tehnologija. Ova tehnologija se na Fakultetu tehničkih nauka iz Novog Sada na katedri za telekomunikacije razvija već 15 godina i imali smo i ranije glas koji je za računare bio jako dobar, ali nije postojao za telefone. Sada smo dobili taj glas i za telefone koji je mnogo kvalitetniji. Tehnologija je mnogo napredovala. Uspeli smo da napravimo zajedno sa njima jednu neuronsku sintezu, što bi značilo da softver jako kvalitetno govori, praktično nalik ljudskom glasu, zna sve ono što je bitno u morfologiji srpskog jezika, prepoznaje akcentuaciju, uzvične, upitne rečenice, zna kako bi koju reč trebalo da pročita, recimo ja sam sam, neće pročitati ja sam sam, nego će reći ja sam sam. Svi zainteresovani, slepi i slabovidi u Srbiji za sada će besplatno moći da dobiju softver. Ministarstvo je podržalo kupovinu 1000 licenci, a to je, kažu u udruženju, za početak dovoljno. Lično meni koji imam taj ostatak vida pa sam se izborio da taj neki prethodni program nikako ne mogu da savladam, ali ovo pošto je na našem jeziku, verujte mi, koristit ću ga prvi, jer ono do sad je bilo nešto gde ga ja nisam mogao savladati, a i većina članova. Tomić kaže da bi od septembra u upotrebi trebalo da bude i pametna rukavica koja će slepim i slabovidim omogućiti kretanje u zatvorenom prostoru, ali i napolju. U podršku udruženjima sa invaliditetom, kojih je u Čačku 9, uključila se i lokalna samouprava. Nedavno smo dakle raspodelili sredstva udruženjima u ne baš tako malom iznosu i oni sami kažu da su zadovoljni onim što lokalna samouprava čini kako bi izašla maksimalno i susret, odnosno u skladu sa svojim mogućnostima. Međuopštinska organizacija slepih i slabovidih Moravičkog okruga broji oko 300 članova, od kojih je u Čačku skoro 170.